Idemo daleko da spasimo svet, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod Mija Bor. Mi smo sada tu kod Mija Bor. U dobru i u zlu kod Mija Bor. Mi uz tebe smo kod Mija Bor. Jači zajedno. Ima li koga? Užasna tragedija bi mogla da bude razlog što se priča da negde na Akademiji Kadik živi duh. Davne 1905. dok je zgrada bila u izgradnji, jedan od radnika Leon Kurbe je, kažu, živ sahranjen ispod temelja, u predelu kotlarnice tačnije. Da li mi sad veruješ? Saberi se! Emily, 77, to je dobro. Jean, 87, vrlo dobro. Elizabeta, kvadrilateral nije kvadrant koji ćete raditi kasnije, 10. Jeremy, oduzela sam 2 poena zbog fleke od kečapa na tvom dijagramu, 98. Ulriče, ima dosta toga dobrog, ali nedovoljno da pokrije ono što je loše, 58. Herb, 93, odlično. Ne tako dobro kao Jeremy, ali u svakom slučaju odlično. Od 50... Čekam te u kotlarnici u ponoć, Sisi! Mogu li da te podsjetim da je uveče dečacima i devojčicama zabranjeno da izlaze sa svojih spratova? Dobro! Za one koji misle da nešto pokušaju, ne zaboravite da su spratovi razdvojeni na taj način što je jedan iznad, a drugi ispod onog drugog. Devojčice su na gornjem spratu, a dečaci na donjem. Ulasci i dolasci sa gornjeg na donji sprat i sa donjeg na gornji sprat su strogo zabranjeni. Jel to jasno? Ako ikad uhvatim nekoga s donjeg da ide na gornji ili s gornjeg na donji, on ili ona će to iskreno zažaliti. Upozoreni ste. Slobodni ste. Nisi mi je dala. Tačno, uđi. Da ovo nije malo staromodno za tebe? Ma gde staromodno? To je tempogram. Pentagram. O što god. Zahvaljujući tome i mojim spiritualnim moćima, prizveću duh sirotog Leona Kurbea. Sigurna sam da će, ako uspostavimo kontakt sa njim, konačno moći da počiva u miru. Jedva čekam to da vidim. Dobro, sad stanite unutar Pentagona sa mnom. Zajedno ćemo spojiti našu ping-pong energiju i prizvati duh mrtvog čoveka. E, znaš šta? Mislim da ste zaboravili vesla. A? A sad, neka ceremonija počne. De profundis tenebre, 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 de profundis tenebre. Da, Leone, slušam te. Ne izlazi iz prenta plona, Ulriče, on nas štiti. A, Leone, Kurbe? Bestrago otišao je, nije hteo sa mnom da razgovara. Iza tebe, Ulriče! Idemo, brzo! Ajde!
Odnosno, profesore, kunem se da je tako. Ajde vas dvojica, smirite se. Duhle ona kurbea je stvarno krenuo na nas u kotlarnici. Za vama je samo profesor fizičkog u trenerci sa olovkom u ruci kojom će vam dati 4 sata kazne. Bolje da odemo gore brzo, a? Sisi, bolje se vrati u svoju sobu. Ne, ne ostavljaj me ovdje samo, molim te. Šš, dobro onda, uđi. Čekaj me, vraćam se. Jel ja to sanjam ili šta? Plašim se ode, jel mogu da sednem kod tebe? Ovo je samo košmar i uskoro ću se probuditi. Jeremy, mislim da je Ksena krenu u napad. Laptop. Za čas ćemo znati. Ne, nema aktiviranih tornjeva. Izgleda da smo onda dobili pravog duha ovaj put. Šta? Neko će ovdje biti u ozbiljnom problemu. Bio je toliko strašan da su čak i Nikolas i Herb počeli da vrište. Jimmy! Jesi li dobro? Da, dobro sam. Kakva je to buka? Ne znam, ali približava se. Ode! Dobro si video. Monstrum se depikselizovao kad sam ga udario. Mora da je to ksenino maslo. Zašto ga super skener onda nije uočio? Volio bih da znam. Bolje da krenemo u fabriku. Idemo po elitu. Ja sam. Imamo ozbiljnu uzbunu. Vidimo se u fabrici. Važi. Jeremy. Aelita. Nema vremena za čekanje. Brzo, evo ga stiže. Sad. Ksena nas napada, ali super skener ništa nije detektovao. Da li veruješ u duhove? Ne. Pogrešan odgovor. Hej, to je čudno. Ksena je uspio da pokvari super skener. Postoji aktivirani toranj, ali ne mogu da ga nađem. Dobro, šta sad? Yumi i Aelita, krenite u sektor 5 što pre možete i pokušajte da popravite super skener. Ode Julriče, umeđu vremenu, proverite ostale sektore. Uz malo sreće, moći ćete da nađete aktivirani toranj. Ne možemo. Duh će uskoro ponovo napasti. Ostajem sa tobom. Pa, dobro. Startujem proces.
Transferuj Aelitu. Transferuj Yumi. Transferuj Oda. Virtualizacija. Lepo je videti te bez pidžame. Lepo što si primetila. Jeremy, bit će mi potrebno... Ma, zaboravi. Kasnije. Možeš li da nabaviš transporter, Jeremy? Stiže. Počelo. Zapamtite, imate samo 3 minuta da nađete ključ. Jeremy? Šta da radimo? Hajde! Sljedeći sektor! Ne mogu da se otresti! Nema svrhe da bežimo, stići će nas kako bilo! Imaš li bolju ideju? Vidim ključ! Više dobro da bi bilo istinito. Ha? Pazi! Jezivo. Super, to nam je baš trebalo. Čoveče, ni traga od aktiviranog tornja. Mora da sam ukleta. Čekaj, imam ideju. Dobro, shvatam.
zar ne bi trebalo nešto da se događa? Ne! Koncentriši se, još ima vremena da se izbavimo odavde. Dima? Hajmo, Yumi! Možeš ti to! Sama. Čoveče, ovo je bio gadan. Idemo u fabriku. Mora da smo potrebni ostalima. Yeah!
više tako drčni, a? Deaktiviran. Jeste dobro, ljudi? Recite nešto! Nešto. Hej, ne kradi mi foru, važi? Pošto nismo popravili super skener u sektoru 5, nemamo izbora. Moramo da vratimo vreme unazad. Povratak u prošlost sad! De profundis tenebre, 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 de profundis tenebre. Prizivam te, Leone Kurbe! De profundis. Ko sme da izgovori moje ime? A, pa ja! Briši, gospođice Delmas! Ne znaš s kim se petljaš! Čisti se! Možeš sada izađeš. E, mislim da više neće pokušavati da probude mrtve. Da li ste spremni za dugu i bespoštednu borbu u trci vanzemaljaca? Nakon pauze, Alien Racers.